kilograma mozak u glavu. Kako da ti kažem? Direktori do sita. Ako da znajem, priznao je da li od... Vozam kako lud, za da stignem za da stignem do nas materijali za uvesti. Izgleda se, sada je džambe ili ne? Brka? Ajde. Razčini kad je. Nisam nekada koliko je znam.